Što vam sam igrao pa je bio neki problem, et. Što vam sam igrao pa je bio neki problem, valjda, et. Dobro, ma nema veze, teri vozi dalje, et. Čekaj, stani, et. Samo čuješ palo, zemljač. Nemoj da laješ, nemoj da laješ, et. Imam pravo da mu kažem. Čekaj, stani, Filidor, et. Čekaj, prijatelju, Filidor, et. Si sistemi, burge. Pa maleni krokolidinjo, et. Oće C5, oće C5. Lisica hoće C5, čekaj prijatelju, lisica hoće C5, znaš, da prodaje magli, tako dalje. Maleni moj krokolidinjo, vidi ga, moj maleni krokolidinjo, et. Što vam ja pričao za krokolidinja, et. Čekaj prijatelju, ovog nekako moram u top da stavim, brat. Hoće tu pa tamo pa vamo, a? Čekaj prijatelju, moram da se prepakujem. Ju, desi zemljače, kako ovo, et. Desi zemljače, sunce ti zemaljsko. Čekaj, stani, možda ovde, to ovo mi se sviđa, et. Nikad nisam znao, jel se kaže tako, jel se kaže tako ili lako, ovo, ono. Kako kaže moj maleni krokolidinjo, pojedem tu i SD5. Ili neću, et. Ili neću, ili drži vodu, što se kaže, et. Tu visi tri puta, brat. Tu visi tri puta, sunce ti poljubim. Znaš šta je problem, ne mogu da ga branim, brat. Znaš šta je problem, ne mogu da ga branim, et. Pa dobro, šta sad, uzmi prijatelju, šta sada radim, jer ti. Čekaj, stani, pozdrav, zemljač, pusti čoveka, igra beka, et. Neću, neću, dijamante, et. Čekaj, prijatelju, nek uzme čovek nešto. Ima pravo čovek da jede, et. Ko je to rekao? Nema ove, nema onog, et. Zašto nema onog? Ovo što je da taksi ne može da izađe, et. Ma ne može da izađe, zemljač, može da uđe, ne može da izađe iz taksi, to si upravo, et. O, deki, šta ti kasniš, jet? Ja kasnim, jet. A zašto ja kasnim? Čekaj, prijatelju, ko je to rekao da ja kasnim? F4, F5. Čekaj, stani, ko je to rekao da ja kasnim? Čekaj, stani, polako, jet. Čekaj, stani, C4. C4, drži vodu. Dobar mu lovac, jet. Dobar mu lovac, jet. Na tu uvijek imam B3, da udarim žvaku, jet. Imam B3, da udarim žvaku, jet. Vidio, ovo se ne boji, sad će tu da mi proda ovo. Znači, magle fore da mi prodaš SF3, et. Gdje si to našao, zemljače? Ko ti je to rekao da ti meni ovakvom čoveku možeš da prodaš maglu, brate? Vidi ovo, brate. Prijatelju, pa šta je ovo, et? 3 dana jedem samo smoki, et. Pa šta je ovo, prijatelju? Vidi na šta liči ovo, et. Po ovo nema u rubrici, verovali li ne, brate. Pozdrav, zemljače, kako ide večeras, et. Uvijek dobro je da ti deki kaže, vidi ovaj, ne možeš da uđe u igru za života, ovaj, ponako, možda, ajde prijatelju, pakuj ćebe zemljače, lepa je, grđi će Milenka, et, ovi bez titule, ovi oni, et, vidi ovaj dade ovo, brat, vidi ovaj šta radi, zemljak, vidi ovaj šta radi, et, prijatelju, dobit ćeš Mirka ovde, gde si obrade, et, gde si sunce ti poljubim, gde si obrade, jeli obrade, kako ovog da, kako ovom da svirne Mirka jednog i Slavka? Vidi ovo, brate, koja je ovo lisičarka? Pazi prema civke neke, pazi ovo. Čekaj, stani, moramo ovde, et. Da li čovjek da neke izgleda tebe ne se ne boji, et. A zašto da me se boji, et? God gamesa. Ajde, igramo do jutra, prijatelju, molim te, et. Pa ajmo do jutra, naravno, sa idejom prema civke. Znaš, nabaci na tikvu. Pa na, nemoj da beži.